17. poglavlje. Graham je pogledao pošu i uzdahnuo. Nije želao čak ni da je otvara. Već je prošao kroz ovo. Velika koverta puna letaka i obaveštenja. Kad je reč o planovima, velika koverta je bila dobra. Mala je bila loša, jer je značila ne. Velika koverta je značila: molimo vas, popunite sve ove obrasce da bismo mogli da pređemo na sledeću fazu. Značila je odštampane oznake koje treba postaviti na ulične svetiljke oko Pier 3 korta. Nije morao ni da je otvara, samo je trebalo to da uradi. Uzdahnuo je. Plavokosa glava se pojavila iza vrata. Bio je to Markus Buchon, holandski vlasnik Kalinga Denikija, pored još stotinak drugih kompanija, koji je bio u obilasku britanskih ogranata. Naša zvezda u usponu, rekao je kad je ušao u kancelariju. Markus je sve radio brzo. Nikad nije prestao da se kreće kao ajkula. Graham je s mesta poskočio. Da, gospodine, bilo mu je drago što na sebi ima usko krojeno odelo Paula Smitha. Markus je bio u odličnoj formi i pričalo se da voli svoj vojnički vitak i gladan izgled. Sviđa mi se ovaj lokalni projekat, rekao je kuckao po zubima Montblanovim naliv perom. I ja mislim da bi naš posao trebalo da se razvije upravo u tom pravcu. Lokalni posao, lokalni klijenti, lokalno finansiranje, lokalni građevinari. Svi srećni, razumeš? Graham je klimnuo glavom. Ovo si pravilno shvatio, mislim da te očekuje svetla budućnost. Kuda god želiš da ideš. Lokalni razvoj. To je nešto novo, veoma sam zadovoljan. Bacio je pogled na Grahamov sto. Čak i tako na opačke i na stranom jeziku i on je odmah prepoznao kovertu. Ništa mu nije promicalo. Dobio si je? Veselo je pitao. Graham je pokušao da zaboravi da je odlagao s otvaranjem. Tako izgleda. Odgovorio je i trudio se da izgleda staloženo i opušteno. To je posao, izjavio Markus i potapšao ga po ramenu. Dobro za tebe. Bili nametljivi prodavac žurno je ušao nakon što im je šef otišao na heliodrom u Battersiju. U velikoj si milosti, izjavio je nenaročito zadovoljan. Kalinga Deniki nije baš podsticao dobru međusobnu saradnju. U toj igri su postali samo pobednici i gubitnici. Graham je izgledao ljutito kad je podigao pogled i video Billy u blistavim kožnim cipavama sa zlatnim pečatnim prstenom i brižljivo održavanom bradicom na isturenoj vilici. Promrmljao je jer nije bio voljan da otkrije bilo što ovom malom govnaru koji bi to samo upotrebio u svoju korist. Zgodno je, razmišljao je Billy. Ovo na lokalnom nivou baš zgodno, znaš. Moraš da rešiš hipoteku sa lokalnom bankom. Zakupnine su tamo u haosu i morat ćeš iz njih da izvučeš svoj novac. Znam to sve, rekao je Graham glumeći opuštenost, iako mu je bila gnjavaža što ne može da ode u neku veliku trgovačku banku kao što je to uglavnom radio. Dobro, rekao je Billy, samo ne znam, nekako mi se čini da nisi baš zagrejan za taj projekat. Nisi srcem u njemu. Pomislio sam da je možda u pitanju trčkaranje. Pa ako ti treba neko da to preuzme, mislim da si preopterećen. Graham je skupio oči. Drži svoje lepljive prste dalje od mog projekta, molim te, rekao je. Namjeravao je da zvuči šaljivo, ali izgovorio je to oštrije nego što je želeo. O, dirljivo, rekao je Billy i podigao ruke. Dobro, dobro, samo nisam želeo da odgrizaš više nego što možeš da sažvaćeš, to je sve. Hvala na brizi, rekao je ukočeno zureći u Billy-a sve dok nije izašao iz kancelarije i zatvorio vrata. Čim je to uradio, Graham je zlovoljno bacio kovertu na zid.